Ljudi moji, je li ovo moguće? Šta je ovo? Šta se dešava? Ovo nije utakmica reprezentacije ni finale Lige šampiona. Ovo je najveće narodno veselje, najveći teferić u Bosni i Hercegovini koji se održava u Živinicama 13. i 14. augusta. Ne propustite, čekamo vas. Ovakav događaj Živinice ne pamte. Živinice 13. i 14. augusta.